Pozdravko svima ljudi što pravite, kako ste mi danas? Uglavnom, da, po naslovu klipu već možete da vidite šta ćemo da radimo u današnjem videu. Danas snijemo nešto vezano za duhove. Dobar dan, ja sam Miloš Nikolić. Ovo je misija Duhovi. Da li vi verujete u duhove? Ja ne. Ja isto. Upravo se spremam da spavam. Aj, lako noć. Da svetlo, to majstore. Ništa lopove! Ne sam za vas, ali posle ovog klipa osjećam od straha kako mi se stvara kancer na jajima. Uglavnom, duhovi i taj svet uopšte nije tema današnjeg klipa, nego, jel te, to sam morao da ubacim kao da bi bilo smešno. Mislim, znam da nije smešno, ali kao, ajde, smejte se. Inače, da, ovaj klip je vezan za najveće životinje na svetu, ali ne u fazonu najveće životinje na svetu kao, ne znam, plavi kit, slon i žirafa. Ne. Nešto mnogo zanimljivije je zapravo iz ovog klipa. Okej, dosta gubljenja i glupih fora, aj samo da pređemo na ovaj video. Jednog dana u Bronxu, u Njujorku, jedan zaposlen je otišao na posao i otišao je do svog ormarića da je držao svoje stvari. I jel te, začuje veoma glasno udaranje po njegovom ormariću. Otvorio je on svoj ormarić i imao je šta da vidi. To je bila pacovčina koja je bila veličine čak od 40 pa do 50 cm. Mislim, zamislite vi to u svojoj kući ili u svom podrumu. Pa ja, brate, to je bio haos. Ja da sam vlasnik firme tamo gde taj batica radio, ja bi njemu iskreno, brate, dao povišicu, lagano. Da, zaboravio sam da uračunam rep čugu ove pacovčine, ali jel te, rep ima bukvalno 2 metra, ono, koliki je rep, a ne, da. Ajte to što je on veliki, što je ta pacovčina ogromna i sve, ali mene zanima ćale od ove pacovčine ogromne, s kim je on imao seksualni odnos, s kim je on imao koitus, sa kerom ili sa mačkom, pa je zato ovoliki, mislim, ne sa muškim kerom ili sa mačorom, mislim, valjda mu čara nije bio gej, ono, ko zna. Ova divlja svinja koju upravo vidite na slici je upucana od strane 11-godišnjeg dečaka i ona teži, verovali ili ne, čak i do 1 tonu. Pa ja, ljudi moji. Zamislite samo koliko će tu slanine da bude, koliko će tu krmenadlje da se pravi. Pa ja, znači ženska svinja krme, skraćeno, kao vi vašoj ženi kad kažete desi, divlja svinju. Šajm se, ne, kad kažete desi krme moje krmenadlice. Sljedeća životinja na našem spisku je afrički crnac. Fuck, brate, čekaj, šta je ovo? Ovo su oni papiri, brate, za porničenje. Dobro, to ćemo drugi put, nema veze. Elem, da se mi vratimo na našu priču. Sljedeća životinja je žaba Goliat. Ova žaba živi samo u Africi, u Kamerunu i jede isključivo sve, znači jede bukvalno malo veće ptice od golubova, bukvalno može vrane da pojede, može da pojede zmije i ne znam, uglavnom vidjet ćete sve na snimku, ono, baš je odvratno i ne znam zašto me ova žaba toliko podsjeća na Tom Kencha jer verovatno je to ta žaba, fuck. Inače, možda bi dobro poslušalo da ovu žabu kupite za ljubimca jer jede sve, mislim, neće vas pojesti to sigurno, ali jede male miševe, zemlju, pacove, govna, tako da sve ono male mušice što lete oko vas, ona će sve to da pojedete i živit ćete lepo s njom u nekoj močvari punom smrdljivih govana i cigala sa ciganima, romima, izvinite. Next animal on our spisak je krava, koja je visoka skoro oko 2 metra, manje više, i teška oko 1 tonu, manje više, da, manje više je sve. Zamisli samo koliko pljeskavica može da napraviš s ovom kravom. Pa ja, to ti, brate, ono, za celu osnovnu fazu, ni za vrtić. I da, brate, zamisli koliko sisu ima ta krava, kako treba da je muzeš, ono, what the fuck. Fazon, moraš njenu sisu da zagrliš i da krećeš onako da stežeš i da puštaš da bi mleko počelo da izlazi, odnosno mliko, ja se izvinjavam, ispričavam se. I na kraju, naravno, veliki George. I ne radi se o polnom organu, već se radi o psu koji je ogroman, tačnije prevelik. I jel te, Guinnessova knjiga rekorda ga je proglasila najvećom životinjom, to jest psom na svetu. Ovaj pas ima oko 111 kg i visok ima adekvatnu visinu tamo negde oko 195 cm, ako se ne varam. Mene samo zanima vlasnik ovog kjera koliko mesečno troši par na njegovu hranu i da njega održava. I da taj pas živi u Srbiji ili u Hrvatskoj ili u zemljama bivše Juge, pa
čovjek bi morao, mislim, ne čovjek, nego ker, morao bi, brate, da se zaposli, da radi negde, da sebi izdržava, ne bi mogu da živi, mislim, jel te, mi nemamo takve plate da možemo da bacamo soma evra na kerovu hranu, tako da, šta ćeš? Tako da, eto, to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste, ostavite like, share, sub, i ako ste odgledali ceo klip do kraja, naslužili ste da pojedete velikog Đorđa, mislim, psa, a ne njegovu ljabinu, da. Šajim se, voli vas vaš brat Prženi Narkoman i to je bilo to. Zop! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see it's true.